Gospodin Kostić, u razgovoru ćemo početi upravo ovako. Vi ste na našem portalu otvorili ovaj deo gde smo mi doneli izveštaj o boravku visokog, da tako kažem, privrednog funkcionera Nemačke. Pa ću vas pitati, znamo šta se, o čemu razgovaralo, ali u postfestumu toga, on je otišao, svi smo mi ostali ovde, šta ste vi izvukli tu kao nešto što može za dalje da bude bitno? Za nas je najvažnije da smo mi predstavili da je on predstavnik privredne komore iz Bohuma, jedna od najjačih komora Nemačkoj, iz centra Nemačke i centra njihove najjače industrije. Tri dana je gospodin Hans bio ovde, posetio je Niš, Prokuplje i Pirot, u stvari sve ono što pokriva regionalna komora Niš. Mi smo se dogovorili da u sledećem periodu napravimo jedan ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji s njima, a on će normalno u sebi sadržati različite stvari, ali najvažnije je da izvršimo povezivanje privrede naših članica regionalne privredne komore Niš i članica privredne komore iz Bohuma. I moram da kažem da je ovakvu jednu posetu u Nišu nismo imali skoro. Veoma je važno da je to u suštini i delo našeg Piroćanca Svetislava Kare Pešića, koji je napravio taj kontakt. Tako da je dosta važno imati taj prvi kontakt koji prave ljudi i dobronamerni ljudi, a posle toga na nama je da uspemo iz toga da napravimo neki benefit. Vi ste u ovome delovali, da tako kažem, kao predsednik Privredne komore regiona, pa ću u tom smislu i da nastavim razgovor. Šta sve Privredna komora preduzima, s obzirom da je ovaj naš kraj sveukupno može bude veoma značajan i po infrastrukturi koja se polako pravi, po geopolitičkom položaju, po svemu onome što bi trebalo nadalje da bude? Pa evo, nije slučajno možda da je neko iz Pirota predsednik regionalne komore u Nišu, što do sada nije bilo. Ipak je pirotska privreda u ovom trenutku vodeća u regionu. 65% uvoza i izvoza, znači prometa spoljnotrgovinskog iz dela koji pokriva regionalna komora Niša ide iz Pirota. U ovom trenutku imamo i najveću investiciju, 200 miliona evra, otprilike investiciju Tigar Tajersa u slobodnoj zoni Pirot, proširenje kapaciteta i povećanje proizvodnje, tako da na neki način Pirot prednjači. To u krajnjoj liniji i nije najvažnije. Mislim da je veoma važno to što privreda Niša ne radi ono što treba na neki način, što je tu došlo do zagušenja. To normalno nije Niš kriv, ali u svakom slučaju krajnje je vreme da obećane mere vlade za oporavak privrede na jugu Srbije krenu da se rade. Mi očekujemo taj sastanak, vjerojatno je sada ovim dnevno-političkim događajima to malo odloženo, ali u svakom slučaju privreda Niša i regiona čeka da se pripremni sastanak nastavi, još jedan sastanak, pošto je jedan već bio u Nišu, i da Vlada Republike Srbije izađe sa strateškim merama za jug Srbije. Ipak je veliki debalans između privrede na sjeveru i privrede na jugu. Vi sećate još na našoj svečanosti Ljudi za novo vreme, Ivica Dačić je još tada premijer prvi put rekao da bi trebalo da se akcenat baci na razvoj juga Srbije. To imamo u glavi, ali ću sad dodati i ovo. Kako pratite sve ovo što se događa kada je u pitanju rekonstrukcija ove vlade i šta vi od svega toga kao čovek koji je prvi čovek Privredne komore jednog kraja od koga se očekuje više, kako doživljavate? Kako komentarišete? Pa u svakom slučaju mi moramo da tražimo ono što je kada sveži ljudi dođu, onda su oni spremni za ideje koje mi imamo. Trudit ćemo se da budemo među prvima koji će da ispričaju ono šta mislimo. Jedno je to predlog mera za jug Srbije, mi smo ga napisali u regionalnoj privrednoj komori, treba nekome normalno da ga damo i predložimo. S druge strane, veoma je važno da se nastavi kontinuitet razvoja slobodnih zona Srbije i mi se nadamo da ćemo u sledećem periodu da uspemo da novom ministru financija i svima na neki način ukažemo koje još dodatne mere treba da se rade u oblasti slobodnih zona. Veoma, veoma je važno da se uvedu nove povlastice, veoma, veoma je važno da nama država da dodatne pogodnosti, pogotovo što se sada najavljuju da će direktne subvencije kompanijama biti na neki način obustavljene. Ukoliko to bude tako, mi govorimo o modelu slobodnih zona gde se ne daju novac unapred, već kažete nekome dođi, evo zelene livade, napravi na njoj objekat, uposli ljude,
a nemoj da plaćaš tada porez dok radiš porez i PDV i carinu, ali kada ljudi prime platu, oni će otići, potrošiti u okruženju i onda će budžet da se puni iz PDV-a. Znači, naš koncept ne podrazumeva odmah da se novac, da se od novac država da nekom unapred, naš koncept podrazumeva da se država odrekne nečega što ona u stvari u ovom trenutku i nema. Upravo to, vi ste krenuli u odgovor na pitanje koje ću vam tek postaviti. U ovom miljeu, u ovim očekivanjima sa novim ministrom financija koji dolazi iz druge zemlje sa možda nešto drugačijim savremenijim shvatanjima, gde vi vidite mesto slobodnih zona, s obzirom da ste vodeći čovek kada su u pitanju slobodne zone Srbije, a u tom kontekstu kakva je naša sadašnjost i naša budućnost? Kad kažem naša, mislim na slobodnu zonu Pirot. Mi smo inako planirali da napravimo saradnju sa Udruženjem slobodnih zona u Sjedinjenim Američkim Državama. To je bio naš plan iz Uprave za slobodne zone Ministarstva financija i grupacije slobodne zone pri Privrednoj komori gde sam ja predsednik. Naš je baš bio cilj da se s njima povežemo. Ukoliko u najavi ministra financija bude neko ko zna dobro kakve situacije u Sjedinjenim Američkim Državama, onda će, verujem, da pomogne da tu saradnju napravimo. A preko te saradnje, isto kao što smo malo prepričali za regionalnu komoru i komoru Nemačke, veoma je važno da vršimo razmenu iskustava investitora. Pa onda da razgovaramo o tome da investitori iz Amerike vide koje su naše pogodnosti i probaju da iskoriste koncept slobodnih zona, a one da budu u stvari da ispune svoju misiju. Aktuelni trenutak slobodne zone Pirot u ovom trenutku? Pa mi imamo u ovom trenutku najveću investiciju u Srbiji u granicama slobodne zone, to smo izuzetno ponosni na to. Mi deo svih angažovanja... Dajte tu neke detalje. Da, deo angažovanja svih koji vrše sada radove, u početku počeli su građevinski radovi, mi olakšavamo poslovanje svih izvođača radova i njihovih podizvođača time što će oni koristiti režim slobodne zone, neće plaćati carinu i PDV na repromaterijale, na usluge koje vrše u slobodnoj zoni Tiger Tiresu. Polako sklapamo s njima ugovore, time omogućavamo da cela investicija bude na neki način i efikasnija, a s druge strane i jeftinija. Tako da u ovom trenutku, znači, radimo prvu fazu, a to je da olakšavamo izgradnju jednog objekta, jedne fabrike u granicama slobodne zone, zašto jeste slobodna zona u krajnjoj liniji i formirana. To je za nas onako, s druge strane... Šta oni imaju tokom svih ovih poslova sada? Šta imaju kao beneficiju, kao nešto što ne bi imali da nisu u vašem prostoru? Pa sve fakture koje idu sad između korisnika slobodne zone, izvođača, podizvođača i glavnog investitora će ići bez PDV-a i za domaće repromaterijale i za strane. Za strane će ići bez carine. Tako da to u svakom slučaju kod PDV-a olakšava poslovanje, cash flow oni koji rade, znači ne moraju da čekaju da im se vrati povraćaj PDV-a, nego taj novac mogu da koriste efikasnije, a s druge strane za carinu taj novac će uštediti za uvek. Tako da je to. S druge strane, mi pružamo servise njima u oblasti, znači, organizacije transporta, u oblasti obrade carinskih dokumenata, onima koji normalno to žele da koriste naše usluge, tako da na jednom mjestu dobijaju set usluga i što ubrzava celu proceduru. Kako funkcionišu ostali korisnici? Ostali korisnici funkcionišu na zadovoljavajući način. Očekujemo da će u septembru komisija doći da koju formira Vlada Republike Srbije, tako da će Aha Mura uđe u režim slobodne zone. Malo smo neki mesec izgubili zbog odmora i ostalih stvari, ali u svakom slučaju tu se ne kasni posebno. Zahtjev smo dali, tako da očekujemo da će Aha Mura početi da radi u režimu slobodne zone. Spremamo se i za proširenje i za nove laboratorije, to mora da idemo na Vladu Srbije, za Lenadu Hladnjaču i njene podizvođače, tako da polako razgovaramo i o drugim. Vraćam vas na Aha Mura 1. maj, Mojica Lukančić, sa kojom smo razgovarali, je u stvari kao značajan detalj u njihovom daljem poslovanju razumela upravo to, da budu deo vašeg ovog projekta. Da, mi smo tu imali određeni problema zato što neki od objekata nisu bili uknjiženi. Tu smo se potrudili zajedno sa ljudima iz Aha Mure da dođemo do, i moram da kažem da je opština bila vrlo kooperativna u tome, da se dođe do svih dokumenata koje su na neki način bili zaboravljeni i izgubljeni, i za one objekte koji nisu, nemaju uporabnu dozvolu da se uđe u proces legalizacije, zato što svi objekti koji ulaze u režim slobodne zone moraju da budu potpuno ispravni.
Vi ste prošli put kada smo razgovarali, govorili o tome da postoji plan proširenja prostora. To je jedan deo, drugi deo da dodirnemo tu industrijski park i u opštinu koja je deo vaše priče zajedno sa Tigrom. Po tome mi recite nešto. Pa i dalje radimo zajedno sa opštinom na projektu intermodalnog terminala. On je feasibility studija urađena sredstvima Evropske unije vredno 1 milion evra otprilike. Ona je pokazala feasibilnost, pokazala isplativost tog projekta. Sada smo u pregovorima i vrši se ocena od strane inostranih revizora za normalno za račun fondova Evropske unije kako bi to moglo da dobije podršku i da mi u sledećem periodu tražimo novac Evropske unije da se to izgradi. To je za nas fundamentalni najznačajniji projekat, takav nije još urađen u Srbiji, ali u svakom slučaju on još nije do kraja, do kraja se njegova sudbina ne zna, ali u svakom slučaju mi očekujemo da će to biti sasvim ok. U isto vrijeme radimo i nekoliko projekata iz susedskog programa i sa komorom i sa zonom i sa opštinom. Jedan od veoma važnih je ADB projekat Adriatic Journey Black Sea koji se isto tiče transporta, koji je kompatibilan sa našom idejom za intermodalni terminal, a koja u stvari pokazuje, koja proučava novčane, u svakom slučaju to i jesu novčani tokovi, a to tokove robe. Tako da ćemo znati koliko roba može potencijalno da dođe u naš intermodalni terminal. To je projekat u kojem učestvuje 14 država, veoma je ozbiljan i on će biti krajem 2014. godine završen. Prošli put ste mi pokazivali da planirate da se širite još na nekim prostorima, to je prvi deo, i drugi deo, pre neki dan je predsjednik opštine Vlada Vasić potpisao ugovor o preuzimanju, o kupovini, ne znam kako je formulisano, jednog dela vojnog zemljišta tamo prema Barju, tako da je to takođe namenjeno za investitore, pa ne znam da li i vi kao Slobodna zona ulazite u tu priču. U svakom slučaju ćemo ući ukoliko se pojavi investitor koji bi želeo da ima režim Slobodne zone, takav bi bio i naš plan. Ova lokacija otprilike skoro je popunjena, mi imamo vrlo malo zemljišta sada za nekog ko bi došao, nama je potrebno nova lokacija, ona može da počne kao nukleus s ovim zemljištem, a da se širi i na drugo, i mi moramo kroz vreme i kad bude izgrađen autoput da imamo još jednu lokaciju koja će biti drugi industrijski park ili drugi, u svakom slučaju, druga lokacija slobodne zone. E sad na kraju, sve bežimo od politike, ali ću morati da je dotaknem, a da znam da vi niste u politici. Sve ovo što se dogodilo sa Ujedinjenim regionima, pozicija opštine Pirot je i dalje u odnosu na vladu Srbije, nadam se, dobra. Kako ste vi sve ovo doživjeli i kako gledate u nekakvo sutra ovo kraja, s obzirom da, eto, nažalost, u mnogim stvarima smo i dalje politička država? Pa evo, ja već imam iskustva iz dvog godina. Mi smo 96. godine osnovali Slobodnu zonu Pirot i ja sam, ja mislim, pet ministara financije su, kako se postavi, no mi smo trčali da svakom od njih objasnimo šta je slobodna zona. Ja sam već pripremio materijal za novog ministra, samo čekam da se izabere, a onda ću na neki način gledati da budemo jedan i prvi koji će njemu taj materijal dati, da bi on mogao odmah da vidi da postoji još jedan instrument slobodne zone. Na neki način to je normalna stvar da se dolazi do promjena, ali je veoma važno da ljudi razumeju i mnogo je važno po meni da se nastavi kontinuitet nečega koje je neko radio pre, da oni koji dođu nastave to, a da se projekti ne zaustavljaju, nego da projekti idu svojim putem. Ja se nadam da će tako biti. Ako ne bi bilo tako, veoma je loše kada politika zaustavi projekte koji su počeli samo iz političkih razloga, ne bez nekih ekonomskih. Ova opštinska vlast je razumela ovo što vi radite, vi ste razumeli ono što opštinska vlast... Da, mi smo veoma zadovoljni sa ovom opštinskom vlašću, ali moram da kažem da smo mi projekat počeli sa tri opštinske vlasti pre ove i da smo tada, formirajući slobodnu zonu, u stvari uzeli partnera opštinu. Ali moram da kažem i to da smo sa 1,5% vlasništva je opština tada ušla, da bi sadašnja povećala to na 15% vlasništva u slobodnoj zoni. Mislim da je to pravi odnos i to je jedno javno-privatno partnerstvo koje je pokazalo, evo, 16 godina se pokazalo na... I za kraj, do kraja ove godine, osim ovog velikog kapitalne investicije Tigar Tiresa, šta Dragan Kostić kao direktor Slobodne zone i predsednik Privredne komore smatra značajnim za ovaj naš kraj?
Pa, važno, u nekim vašim planovima, projektima? Pa važno je da nastavimo ove i da ne prekidamo te projekte. Intermodalni terminal mislim da je izuzetno važan iz oblasti koju ja radim. Mislim da je to nešto što se još ne razume dovoljno, da je to nešto što je savremeno. Mi smo to videli i obišli u svetu, znamo šta, o čemu pričamo, znamo kako razvijene zemlje to rade. Ljudi koji se ne bave time, uska specifičnost, mogu različito to da tumače, ali vreme će pokazati, ukoliko ga izgradimo normalno, drugim sredstvima, mi 15 miliona evra nemamo, ali ukoliko sredstvima Evropske unije to izgradimo i on počne da daje svoje benefite, onda će se vidjeti koliko je važno da na jednom mjestu možete u provozu roba da vršite njihov pretovar i da se sve ono što se dešava iz logistike stavi na jedno mjesto, a da to mjesto bude u Pirotu.